centar amaterskog filma Srbije na 51. reviji filmskog stvaralaštva Dece i omladine Srbije dodelio priznanje za najbolji scenarijo Katarini Radmilović za film Spakovani. O tome kako je film nastao, kako napreduje na putu ka ostvarenju svojih snova i drugim zanimljivim temama, ovog jutra razgovaram sa učenicom Valjevske gimnazije Katarinom Radmilović. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, Majo, hvala tebi što si me pozvala i hvala što si me sačekala da se dogovorimo. Da, malo duže su trajale pripreme. Film je dodeljeno mu je zapravo nagrada za najbolji scenarij, onda je bilo još nekih dešavanja među vremenu, pa smo čekali da se sve nekako skocka i da dođeš u pravom trenutku i evo sada prilike, hvala što si izvojila vreme. Znam da imaš puno obaveza i škola i sve ostalo, ali evo da krenemo od nagrade. Koliko nagrada znači? Pa, meni je nagrada mnogo značila, pre svega zato što je to bio prvi festival na kom je film prikazan i to je bila neka kao premijera filma. I onda mi je dosta značilo da dobijem i nagradu i značilo mi je, pošto sam festival se održava u kinoteci, u kojoj se pokazuju stvarno sjajni filmovi i istorijski veoma bitni. I nekako je bio veoma lep osjećaj na tom platnu videti i da vidim, bilo mi je važno da vidim i svoj film tamo. Nakon toga, to nije jedini festival na kom je film bio. Bio je na festivalu Kratka forma i na filmskom festivalu u Novom Sadu. I kakve su povratne reakcije, sem nagrade? Pa, čini mi se da se publici svideo od toga. Mislim, to nisu mnogo posećeni festivali. Festivali inače filmski, pogotovo amaterski, omladinski, nisu mnogo posećeni. Ali opet, na primjer, u kinoteci je ipak bilo dosta ljudi i stvarno sve neke reakcije su bile veoma pozitivne. Reakcije ljudi iz tvog okruženja? Pa i oni isto svi su u principu bili zadovoljni filmom. Nekako nisu očekivali da ću ja da imam tako ozbiljnu temu, ali eto, bilo je. Da. Koliko dugo je trajalo zapravo stvaranje filma? Pa samo snimanje, je trajalo 2 dana, ali je proces trajao mnogo, mnogo duže. Jer mi smo film snimali u aprilu, tako. Ja sam već u septembru imala neku prvu verziju scenarija i onda sam ja to mjesecima i mjesecima se radila na tome. I tu sad onako dosta ljudi mi je pomagalo, na čemu sam im stvarno mnogo zahvalna. I dosta mi je značilo kad smo skupili glumačku ekipu. U glavnim ulogama su Aleksandar Marković, Jovana Mirković i Katarina Starčević. Oni u principu igraju. Mnogo mi je značio i rad sa njima jer smo imali probe. Onda su mi oni malo sugerisali oko replika, oko same dinamike, odnosa. To mi je baš dosta značilo. I mnogo mi je značilo to što oni su nekako bili svesni da ovo je moj prvi film. I bili su svesni toga da mi treba mala pomoć i onda nisu mi nametali nikada ništa, ali su mi opet malo sugerisali i sve te, ja sam prihvatala skoro sve njihove sugestije i stvarno posle kad sam to vidjela i u montaži vidim da je dosta značilo neke stvari koje su mi oni rekli, jer oni su ipak, Jaca i Jovana su iskusni glumci, tako da. Da, ipak je trebalo da okupiš pravi tim ljudi kako bi ovo bilo, ovo bilo uspešno. Verovatno i to bio deo procesa pripreme zapravo. Pa da, pripreme su, to trajale su malo duže. Montaža isto nije trajala, pošto sam ja sam inače film sam jasni i snimala, i montirala, i pisala, i režirala. Film je u potpunosti tvoj. Pa dobro, naš je nekako, ipak je... To je naš zajednički projekat, ali da, nekako meni je sad malo, meni isto bilo to malo stresno, jer sam nekako gledala, ja treba gledam i kameru, treba da gledam i glumce, opet ne mogu ja sad njih da pustim, a ja da samo gledam u kameru. Onda mi to mi je bilo baš stresno, ali nekako došli su i moji prijatelji, koji se ne bave filmom, ali su došli da mi pomognu, i onda moj drug iz odjeljenja snimao zvuk, moja drugarica je lupala klapu, i žena drugarica mi je tu pomagala, dodavala mi sve što mi je trebalo, isto to mi je dosta značilo. Da. Tako da bez njihove pomoći iskreno mislim da ne bi uspeli. Što je bila prvobitna ideja, odnosno koju poruku želiš da pošalješ ovim filmom? Pa, film se bavi porodicom koja prodaje svoju kuću, koja se ruši da bi tu nastala zgrada. I bavi se tim njihovih poslednjih nekoliko dana života u toj kući. I sad u principu to nije sad film koji se sad kao treba praviti zgrade, ne treba praviti zgrade. To uopšte nije poenta filma, već nekako film se bavi tim emocijama koje nas vezuju za prostor. Jer mi je to nekako bilo interesantno, sam ja razmišljala kako će ja uskoro da se ocelim svoje kuće, koja pripada našoj porodici dugi niz godina. I onda sam nekako razmišljala kako ono više neće biti toliko stalno u mojoj dnevnoj sobi i onda sam nekako razmišljala o svim tim emocijama koje nas vezuju za taj prostor. A i nekako u poslednje vreme često se dešava da se te stare kuće ruše, pa sam razmišljala i o tim porodicama koje napuštaju svoj dom. Da, prošlo je izvesno vrijeme od kada je film dostupan u javnosti i pretpostavljam da su se slegli utisci, pa evo sad kad vratiš vreme unazad, šta je bio možda najveći izazov, šta je bilo najteže?
Pa, verovatno samo snimanje. Jer nekako, ja sam imala sad taj osjećaj, ja sad snimam i nema ispravke. Mislim, ja verujem kad da sam nakon snimanja shvatila da je bilo nekih grešaka, da sam pozvala Acu, Jovanu, Kaću, da bi oni sigurno htjeli da snimimo to ponovo, ali nekako ja sebi nisam željela da dozvolim tako nešto. I onda mi je to, malo mi je to bilo sad stresno, jer ja sam snimila ceo film u dva dana. Što je onako bilo. Bilo je. Da, ajde malo sad o tome kako je sve krenulo, odnosno kako si ušla zapravo i kada u svijet umjetnosti. Pa joj, ja sam se bavila glumom baš od kad sam bila mala. Prvo sam bila kod Angeline Lukić, pa sam onda prešla u kadar 24 kod Nemanje i Jovane. Onda sam posle na Valjevskim filmskim susretima bila na raznim radionicama filmskim i nekako otkrila sam da me to interesuje, jer nekako sa glumom je uvijek bilo mi je zanimljivo, ali sam znala da nije to to. I onda posle nekako kad sam bila malo starija, sam shvatila da postoji druge pozicije na filmu. I onda sam tako otkrila režiju i još prve godine srednje škole znam da je to to. Da. Odlazak na glumu je bio tvoja želja ili možda roditelji su želeli da te upute u taj svijet? Čisto da probaš da vidiš. Pa ja mislim da je bila moja. Sad ja sam bila mnogo mala i ja se ne sjećam, a sad mi nismo nikad nešto mnogo pričali o tome, ali oni me nikad nisu forsirali, ni zašto, tako da pretpostavljam da je bila moja. Da, nakon glume pa i režija. Pa da, nekako to je išlo. Pa zato što u dramskom studiju kada 24, tu nije isključivo gluma. I onda su nam nekako Nemanja i Jovana su nam baš prikazali režiju, montažu i snimanje. Mislim da je to bilo baš značajno za mene. Jel to znači da si sad potisnula glumu i da je sad režija tu negde u prvom planu ili dalje imate neke želje da se možda ostvariš i ti na drugoj strani? Potisnuta je baš. Baš je potisnuta. Zbog čega? Pa ne znam, imam osjećaj da to nije za mene. Nekako se ja osjećam mnogo bolje iza kamere. Naprimer, meni uz režiju je mnogo zanimljivija montaža nego gluma. Kakvi su tvoji planovi za dalje? Odnosno, šta bi želela dalje? Da li će režija stvarno biti tvoje opredeljenje ili će biti neka ljubav i nešto što ćeš usput da radiš? Pa ja planiram i nadam se da će to biti moje opredeljenje. Tako da, eto, nadam se studijama režije. Da, u toku su pripreme, pa kako to protiče? Jel se ima dovoljno vremena i koliko zapravo iziskuje vremena priprema za takav fakultet? Pa potrebno je dosta vremena, jer potrebno treba da se pogledaju svi filmovi, to oduzima dosta vremena i nekako. Ovo nije nešto što se uči u školi, nije deo gradiva, nismo se nikada bavili time i onda je nekako sve to sad idemo u filmsku školu Kvadrat u Beogradu, tako da sam od njih isto dosta učim. Ali da, mislim, prilično je zahtevno, jer teško je uklopiti sad i školu i neke, sada ja sam četvrta godina, tako da tu su i neka razna druženja i sve to. Tako da teško je uklopiti, iskreno. Ali opet, mislim, kad se želi, može da se stigne. Da, je li bilo dileme možda kad si krenula da se pripremaš, pa kad si vidjela kako zapravo izgledaju pripreme, da to nisu neke klasične pripreme za fakultet, nego to iziskuje dosta više vremena, da možda probaš i nešto drugo? Pa ne, iskreno je ne. Ja sam to odlučila još od prve godine i onda sam nekako ja malo unapred, nisam ja sad ove godine krenula da se spremam i kao ono. Nego sam znala da to želim od ranije, pa sam i ranije ono čitala literaturu, gledala sam dosta filmova. Na primjer, filmovi koji treba se pogledati za prijemni, ja sam već pre nego što sam krenula se spremam, veliki deo tih filmova i pogledala svakako. Tako da nije, i znala sam ja šta me čeka, nije ovo bilo iznenađenje. Ko ti najveća podrška u svemu ovom? Pa dobro, pre svega bih htjela da izvojim svoju porodicu, kao i uvijek, to je moje roditelje. Ali također i moji prijatelji su mi velika podrška, jer naprimjer kada god je trebalo neko, pošto sad nezgodno, jer uvijek moraju se snimaju vežbe iz režije i onda uvijek neko mora da vam glumi i onda sad ja moram da zovem svoje prijatelje koji se ne bave time, ali su nekako oni uvijek to žele, mislim, prvenstveno da bi meni učinili, ali mislim da im je zabavno. Jer nekako sad interesantno njima da to kao mi snimamo pa se zezamo i to. Ali mi to dosta znači jer ja bez njih ne bih mogla. Jer osuda možda u krugu porodice ili prijatelja kad si rekla da želiš da ideš putem umetnosti, jer može li zapravo od umetnosti da se živi u današnje vrijeme? Onda se nameće i to pitanje. Jel kažu možda roditelji, jesi sigurno da ćeš od toga moći da živiš? Nikada. Moji roditelji su od starta to podržavali, jer oni mene nikad nisu sada gurali da se bavim bilo čime. Naprimjer, mislim, ja sam IT smer u gimnaziji i naprimjer neki profesori su malo to prokomentarisali. Kao zašto sad to, pa ovo je dobro plaćen posao. Moji roditelji nikada to nisu rekli, oni su od uvek bili moja podrška, jer vidjeli su ja to volim i da ja to želim i da nema smisla da me guraju nešto što ja ne želim. Ali da, malo je to bilo u školi u početku, ali to je to, kad sam ja to saopštila svima već u prvoj godini, jer ja sam to odmah direktno rekla, ali nekako mislim da su se do sada i ti koji su imali problem sa time, da su sad u redu s tim.
Da. Što nedostaje mladima kako bi se razvijali na pravi način? Odnosno, kako bi išli u korak sa svojim željama? Iz ugla jedne mlade osobe, evo sad kad bi te neko pitao da predstaviš jedan deo mladih, koji pretpostavljam da su u dilemi da ne ilaze na takav problem. Ja. Pa ne znam, možda i meni nešto nedostaje. Ali, ne znam, mislim da nam je pre svega svima potrebna hrabrost, da se bavimo onim čime želimo. I kao da mislim sad to samo isključivo kao profesiju, mislim da nam treba hrabrost da uopšteno radimo ono što želimo, jer mislim da su sad takve vremena koja su puna osuda i takvih vrsta problema, tako da mislim da nam je samo potrebno hrabrost, jer ne mislim da mladi ljudi nemaju želju. Mislim da oni znaju, da većina mladih zna šta hoće. Da, Spakovani su je tvoj prvi film. Da. Da li već postoji ideja i da li je u planu neko naredno filmsko ostvarenje? Pa jeste, da, ja sada radim na svom novom scenariju. Možemo da kažemo nešto više o tome? Pa voljela bih da tema za sada ostane tajna. Možemo neki sljedeći put da pričamo o tome. Ali evo, ekipa će ostati veoma slična, jer nekako sa njima super funkcionišem. Samo će put malo da se promeni u Kati Starčević igrati glavnu ulogu. I bit će još nekih lica, pošto evo sad ovaj scenarij se više bavi mladima. Tako da, eto, ali mislim, nadam se da će to sve ići dobro. Dobro, bit će prilike da još pričamo o tome, a da li uspiješ sve da uklopiš sad i školu i društvo? Kako izgleda jedan tvoj dan? Jel stane sve u 24 sata? Joj, pa stane, ali teško. Mislim, nekako uvek nešto mora malo da otpadne, ali se nekako... Na kraju se ispadne dobro. Ja sad malo stresiram oko svega i nekako uvek bude da nešto ne stignem, ali nekako se uvek organizuje, uvek se namesti da sve ipak na kraju bude okej. Okay. Sad ne znam, malo čekam da se završi ovo polugodište, pa ću da se maksimalno posvetim pripremama za film, jer planiram da mi ovo bude film za prijemni, za fakultet ove godine, tako da treba da dam ono sve od sebe za to. Ali mislim, nadam se da će to sve biti u redu, jer evo već smo malo uhodani od prošlog filma i ja sam videla neke možda stvari koje je trebalo bolje da uradim, tako da znam da obratim pažnju na to ove godine. Jer nekako mislim da je organizacija veliki deo posla i to je najbitnije da to sve bude okej, da ono, scenario se lepo sredi, se upegla. Verujem u tebe. Bila si deo i organizacije Valjevskih filmskih susreta koji su završeni ovog vikenda. Koliko ti je to i pomoglo možda? To je bilo sjajno iskustvo, jer meni je, pre svega, Valjevski filmski susreti su meni veoma bitan festival, zato što sam ja na neku ruku odrasla na tom festivalu. Ja sam u prvim radionicama bila kad sam bila 7. razred, to su bile filmske radionice, i onda sam svake godine išla i gledala sam tamo sjajne filmove, jer velika prednost Valjevskih filmskih susreta je to što imate priliku da pogledate filmove koje kod nas u bioskopu nikada nećete moći da pogledate. I to su stvarno sjajni filmovi i bilo je jako lepo upoznati dosta autora i kratkih i dugometražnih filmova. Tako da to je bilo jako, jako lepo i bitno iskustvo za mene i ne znam, mnogo volim taj festival i baš mi je značilo. Šta je prema tvojom mišljenju ključ uspeha u svetu umetnosti? Pa to bih ja voljela da znam. Mislim, ja ne znam koji je ključ uspeha. Ali ne znam, nadam se da je samo trud i rad i velika želja. Jer, eto, nadam se da je to. Da. Pomenula si, kad smo pričale o filmu, to da si i uskoro bliži tvoj odlazak iz ovog grada. Jel već vidiš sebe kroz nekih možda 10 godina? Gde ćeš biti i šta ćeš raditi? Da li bi se vratila u naš grad ponovo? Odnosno i tvoj grad? Da. Pa, ja pre svega se nadam da ću živjeti i raditi u Srbiji. To mi je velika želja da ostanem. Ali sada, kad je u pitanju film, ipak, nažalost, sve je u Beogradu. Tako da ne planiram da se vratim u naš grad kao u smislu da živim ovde. Ali ću naravno nastaviti da dolazim i nekako ću dati sve od sebe da nešto što sada vidim kao probleme u našem gradu, da malo utičem na to, da možda pokrenemo nešto novo. Očekujemo to od tebe. I evo, ja bih te za sam kraj pitala samo još, film Spakovani, da li je dostupan svima i gde oni koji žele možda i koji zainteresuju sada kada su čuli ovaj razgovor da pogledaju? Pa ne, za sada još nije, za sada je ti si ga gledala na privatnom linku, za sada još nije, jer možda planiramo još jedan festival, pa nakon toga planiram da ga ostavim, čisto onako sebe radi, da ako možda nekad neko želi da pogleda, da može da ga pogleda. Ja verujem da će biti zainteresovanih da pogledaju tvoj prvi film i da ćeš ti imati još dosta filmskih ostvarenja, da ćemo se ti ja ponovo vidjeti ovdje da te hvalimo. Nadam se pre nego što odeš na fakultet, da ćemo se vidjeti onda i kada odeš na fakultet sa novim uspjesima. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala tebi.